Nemaš sam paj i crvio. A naši bi još to Saša prstao. Ba ja tebi vjerujem. Dajmo doma, čovječe. Ma da, ja ne mogu više. Ne mogu te više niti snimat to. Pašćeš ovo. Ovdje imaš svašta. Ne preko puta je policija, ti radiš ovdje ludosti, jo. A kaj radiš ti? A molim te, daj pusti to. A molim te, pusti lonce. A daj pašeš glupo, da udarit ćeš glavom. A dođi će policija. Jeste jasno ovoga, Jesi. društveno neprihvaćeno. Kaj si napravio? Ajmo doma, čovječe, molim te. Nemoj, daj, nemoj. Nemoj. A dva noći i to... Nemoj. Isto su dva lontoga. Blue and red. Ima tačke, jo. Ima tačke, bele tačke. Dat tačka kao? Kjer som ramp, jebate tamo. Kjer sam kao ima Blinka. blešći. Blinka. Blešći. Ovdje policija. Di, kaj? Ovo je liho. Ovo može ti. Jel idemo doma? Jel idemo doma? Ja bi baš htio tići doma i spavat to. Ne, ozbiljno. Ne mogu više gledat to. A ne, ide. A ko je... Konsues, da. Čite, da, David se snima. Pa čovječe, ovo ćemo staviti na YouTube kao drugi film i čovjek. Evo ti frenda. Nemoj. Ne, dosta. Ajmo doma. Kako radiš pizdari opet? Ne. Zaš radiš to? Daj ga snimi.
Да, ovo traje već. Gasi kameru, pička se.